Iz godine u godinu broj razvedenih parova raste. Proces razvoda najčešće nije ni jednostavan ni brz, to je u stvari stanje za koje bi trebalo naoružati se strpljenjem. A kada sve prođe, sledi reorganizacija života. Pored toga što bi trebalo zaštititi sebe od stresa, isto tako bi trebalo zaštititi i decu. O svemu tome ćemo danas sa našim gostima. Dobrodošlicu želim voditeljki Suzani Mančić, dobro nam došli. Dobrodošlicu želim i doktoru, profesoru doktoru Jovanu Mariću, psihijatru. Starija čerka mi kaže, tata, ti si tri puta razveden, ti si sada razvodni terapeut. Ja imam tri braka, dragi gledalci, tri razvoda. Najteže kod prvog, uvijek je najteže prvi put, jel tako? Poslije rutinski lako, zato što je razvod neuspeh u suštini. Nekako je utisak da žene više pate u razvodu i da ženama to teže pada. A hoću da vas pitam, pričat ćemo i kako ste prošli razvod. Međutim, koliko je kad se sve završilo, koliko vam je vremena trebalo da se vratite, što kažu, na svoje noge, da se osjećate kao da se ništa nije dogodilo? Mnogo pitanja ste mi postavili od jedna puta. Dobro, kada se završio razvod? Pa trebalo mi je... Pa otprilike godinu dana mi je trebalo. Znači, ne mogu da kažem da sam ja za tih godinu dana nešto silno patila i plakala i ne znam šta, ali sam se preispitivala. Iako sam želala razvod, bilo mi je teško. A vi ste ga tražili, je li tako? Da. Ne suprug? Da. Bivši? Da. Ovej... A kad sam došla u sudnicu i kad je bilo ono finalno ročište i kad je krenula sudija da čita u ime naroda, meni ovde knedla stala u grlu za malo da se rasplačem. Jel da? I taj naš rastanak na stepenicama ispred suda, to nikada neću zaboraviti. Nekako osjetiš da se otkida jedan deo tebe, jedan deo života ode i nema ga više. I jako si želao da se to desi. Je li to bilo najteže? Pa... U celom tom procesu koji traje? Šta je jako važno? Da žena ima ekonomsku stabilnost. Da ima posao, da ima platu. To znači da ima budućnost. Jako je teško ženama koje zavise od muža. Jer tu bude ucenjivanja koliko hoćeš. Ja sam ranije strašno osuđivala žene koje se služe ucenama preko dece. Ali sad ih potpuno razumem. Kad nemaš drugi argument, šta da radiš? Bilo bi jako lepo da mogu da se ljudi razvode sporazumno, ali to je jako teško. Da, teško je to. Sporazumni raskidi su retki. Jedan uvek kod jednoga pre padne, kako se to kaže, zavesa. Kod vas žena, interesantno, češće nego kod nas muškaraca, a to znači ja tebe više ne volim. Kažu da žena se ne upušta u razvod ako već nema kombinaciju šta, kako, isto da se organizuje. To grešite. Mislite novog partnera? Da. Ja volim da partner bi samo zakomplikovao situaciju do usijanja. Ali mora biti sigurna u sebe, to je jako važno. Da će moći da organizuje, da će moći da nađe, da vredi, da je svesna svojih nekih vrednosti, kvaliteta i tako dalje. Interesantno kako se gubi, izvini što te prekidam, kako se u braku gubi to neko samopouzdanje. U kom smislu se gubi samopouzdanje? U smislu da ti više mužu nisi važna. Možda i obrnuto, jel? Ali kako sam se ja osjećala? Da mu nisam važna, da mu nisam lepa, da mu nisam pametna. Ja sam se loše osjećala i rekla sam da to će biti kraj. Dakle, falilo vam je ljubav i pažnje i zato ste u stvari rešili da se razvedete, ali tako? Kako ste zaštitili decu? Jeste ih pošto zaštitili od te cele situacije? Znaš šta, obično kada su tu deca i kada su mali, onda okolina jako se trudi da izazove grižu savesti kod tebe. Jel da? Da. Da ćeš ti upropastiti decu, da će biti ovako, da si ti odgovorna za njihovo odrastanje, za vaspitanje, deci trebaju dva roditelja. Sve ja to znam. Nisam bila ni mlada, ni glupa. Sve znam šta me čeka. I ja sam u toj situaciji potražila šta? Pomoć stručnog lica. Sad pokazujem na profesora. Nije on bio u pitanju. Preporučila mi je prijateljica jednu dobru psihološkinju, kako se sad kaže. Da, popularno, da. Žena mi je postavljala pitanja koja ja sebi ne bi postavila. Ili bi postavila mnogo kasnije. Zašto?
kako vam to ranije nije smetalo i tako, znaš, onda se trgneš malo, jer svi tvoji prijatelji, rodbina, ili su jedni na jednoj strani, drugi na drugoj, podržavaju te bezuslovno i prosto ne kapiraju šta je u stvari tu bio problem. I šta će biti problem možda u sledećem braku ili u sledećoj vezi. Tako da ja zagovaram znanje i stručnost psihologa. Evo sad opet nešto što je važno, dragi roditelji. Dakle, kad je tema dece, kaže, mi se ne svađamo pred decom. Deca odlično detektuju neverbalno. Neverbalno se vidi to što si ti lepo rekla. Čuti. Znači da je to greška da se ne svađate pred decom? Ne, naravno. Svađajte se, ali svađa mora da se solvira, završi. I svađa, i detetu treba reći, ako je slušalo, evo vidiš, tata i mama se ne slažu oko nečega, mi smo se zakačili, različito mislimo, posvađali, ali mi se i dalje volimo, volimo tebe, oboje i tako dalje. Dakle, jer dete koje je to pod staklenim zvonom, ovo, kad se tamo desi u školi neka svađa u svetu, ono, zapaljeno, ne može da se stađe, nije shvatio to. E sad, kad je kod svađe reč, počne se od sitnice, sad opet si bacio čarape ovde. Uvek se ljudi oko sitnice svađaju. Naravno, opet si čarape ovo, bilo što peškira ovako i onako. Doktore, izvinite, ali to zna gde je kulminiralo kad se oko sitnice parovi svađaju? Ne, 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 poslije, ali šta je poenta u svađi? To morate, kaže, za sreću je potrebno dvoje, za svađu je potrebno dvoje. Za prekid svađe je dovoljan jedan. Tu je poenta, znači treba začutati. Nisu slučajno rekli, evo opet je nešto zaplus, kaže, stabilnost i dužina braka zavisi od broja ugriza žene za jezik. Opa, istina. Istina, naravno. Dakle, vi bla, bla, bla. A znate šta? Vi bla, bla, bla pričate i tako dalje. I sad šta je poenta? Dobro, vi bla, bla, bla pričate. Dobro, ja pričam mnogo. Pa dobro, ja pričam zašto je to moj posao, ali gde kvaka? Kvaka je u sledećem, a to je... Partneri počnu da se svađaju zbog neke sitnice, a onda nastavljaju da se svađaju zbog načina na koji se svađaju. Kako je to lepo reći? Svađa ne treba da znači uvrede. Ljudi moraju da vode računa i kako se svađaju. Ti si ovakva, ti si onakva. Potpuno zaborave ono zbog čega su... A tvoja majka ovo, a tvoja baba ono. E, to je najgore. Potpuno zaborave zbog čega su... A znate što je interesantno? Pošto su vremešni ljudi, baki i dede, oni su nekako očuvali svoje brakove. I svaka ta baka, kada je pitate kako ste 50 godina s vašim dedom i dobro i dalje živite, ona kaže, sine, koliko sam puta prećutala, svašta bi rekla. Čitam neki dan da, zamislite, u Velikoj Britaniji planiraju ministarstvo za usamljenost. Da, single people, to je sve više, ljudi su sve više sami, ostaju sami i to nije dobro. Duhovito je rekao Oscar Wilde, kaže, život u dvoje mnogo zgodniji, kaže, kada jedan padne, drugi možda ga podigne. I to je dokazano. Ali znate šta je problem? Život u dvoje mnogo duže traje. Zdravi su ljudi kada žive u paru. Naravno, ako je, bez obzira na ovo što ima tu nesuglasica i tako dalje, ali taj razgovor, ta komunikacija, živo biće, sve. Da imaš nekim da se smeje. I neko da vas iznervira. Da se nekome požališ. Na tu temu je uvijek jedna božanstvena pesmica, kratka Eve Ras, ali predivna. Kaže, ja to često recitujem, jabuka kad se deli je manja i kruška kad se deli je manja i sve što se deli je manje. Samo je sreća kad se deli veća. Tačno. Mada i ta jabuka slađa kad se podeli. Oni koji znaju kako je lepo živeti sa nekim, to bi sigurno rekli. Suzana, šta vam je bilo u celom tom procesu? Koliko sam shvatila, to nije dugo trajao. Vaš razvod nije trajao, ono, znate, kad kažu... Pa se godinama razvode, pa se svađaju, pa se nakažu. Pa preskaču ročišta, pa neće, pa hoće i tako. Šta je vama bilo tu sve najteže? Da li da saopštite suprugu da želite razvod ili nešto drugo? Pa nije mi bilo teško da saopštim. Zato što je prethodilo dugi vremenski period u kome sam razmišljala i definisala svoju odluku i šta ja hoću i šta meni treba. Trajalo je to nekoliko godina u mojoj glavi. A muškarci su najčešće, izvini što te prekidam, slepi da to prepoznaju. Ne, da. A on je, je li on prepoznao? Da, je bio iznenađen. Pa naravno da jeste. Odjednom kad kaže ja tebe više ne volim, hoću da se razvedem. Ne, samo da ne volim, nego jednostavno neću da živim više. A nije prepoznat, prepoznat se nešto događa, ali ne do tog stepena. Tako da razvesti se, pa naći advokata, pa saopštiti roditeljima, prijateljima, saopštiti... Deca su bila mala, zato njima, zato mislim da treba, ako već... si siguran
da ti je brak klimav, da se vaši odnosi ne razvijaju kako treba ili da se ne razvijaju uopšte ili da propadaju, onda to treba uraditi dok su deca mala. Drugačije, ja mislim, oni to osjećaju. Drugo, deci nikada ne treba govoriti protiv onog drugog roditelja, ali nikada. Pravilo. I dopustiti drugom roditelju da ih uzme kad god zaželi. Jer deca imaju, našto u tom uzrastu, pravo na iluziju da su tata i mama najbolji tata i mama na svetu. To je suština. Mnogi ljudi iz nekog svog narcizma, povređenosti, naročito ako su ostavljeni, to nije isto. I onda pokušavaju, znaju oni da to nije dobro, ali to ovo je jače. Taj partnerski odnos ponekad toliko je dramatičan i toliko nosi neku snagu da čak jedan od roditelja za posljednje ako vrlo dobro zna to pravilo. Ne govoriti loše o majci. Da, to će svi reći da je zdrava logika. Naravno, svi to znaju, ali ponekad je to toliko jače jer ga je ona ili on nju toliko povredio da to izbije u nekom trenutku. To je neverovatno. Da li je vas u bilo koja od ta tri razvoda hvatala neka, da li su vas hvatala neka depresivna stanja? Da li ste se borili sa naletima tuge i patnje? Ne, Bogu hvala, ja sam psihijatar i imam i vi znate kada popijete tabletu? Ne tabletu, nego da obradim sve. Dakle, sve mora da se obradi. A šta znači? Obraditi to znači ta definicija. Dobro, ok, život, 10 godina, ljubav, ovo, ono. Zamorili su se receptori za zadovoljstvo. To je nauka. Postoje receptori, neki prijemnici za zadovoljstvo. I postoji to, to se zove satijacija, zasićenje. I kažu, 7. do 10. godina u proseku je to neko kad nastupa to zasićenje. Mora se doneti intelektualna odluka. Ako ste kojim slučajem prestali da volite i tako dalje, hoćete se, nemaju one strasti pa seksualnosti, sve to popušta posle 10. godina neke rutine, onda intelektualno se donosi odluka. Sa ovom osobom hoću zajedno da starimo. Jer starost je sama po sebi neprijatna, neugodna, bolesti, čuda. Nije to, retke su osobe u godinama vremešne, tako bih rekao. Nemojte mene gledati. A da su lepe, pa evo ide kompliment sada. Mi smo stari, mi smo znanci koliko, 40 godina. Nećemo pričati o godinama. Elem, zajednički život je i prijateljstvo, i pomaganje uzajamno jedno drugom, i razgovor, i tako da, tolerancija. Kad kažem tolerancija, tolerancija u suštini ružna reč. Tolerancija u startu, pa ste prvo kažu divnu reč, budi tolerantan. Ma ne, tolerantan podrazumeva ja te ne volim, ali ću uvažavati to što ti pričaš, ja se s tim ne slažem. Ali u startu je ja te ne volim, ali ću te tolerisati. To je jako razmislite o reči tolerancija. Da, ali se mora uvažavati potrebe drugoga. Suzana, vi ste se pre 18 godina razvili. Ne, razvila sam se pre 25. Više, evo? 4-5 godina. A koliko je brak trajao? Trajao je 8. Do te krizne, 7. i 8. Eto, pregurali smo kao 7. i 8. smo se sapnili. Se razveli. Hoću da vas pitam, pretpostavljam da su bili neki naleti tuge i patnje. Kako ste se nosili sa njima? Šta ste radili? Jeste tad pričali sa prijateljicama? Jeste šetali? Jeste išli u šoping? Jeste provodili vreme sa deca? Pa, deca ti ne dozvoljavaju da ti mnogo tuguješ i da nešto mnogo kukaš. Dobro. Prosto čovek se navikne na takav život. I drugo, ja nisam imala nikakav egzistencijalni problem. Ja sam živjela u svojoj kući. Bog me pogledao, pa sam odmah dobila ponudu za dobar posao. Tako da imala sam majku koja je bila uvek uz mene i pomagala oko dece. Tu mi je bila familija, tu su bili prijatelji. Ja sam uvijek bila dobro organizovana žena. I život sam nastavila dalje. Malo čas ste pomenuli da vam je okolina nabijela grižu savesti. Ko je to radio? Su to radili prijatelji, rodbine ili muževljevi, bliski osobi? Pa dobro, radio je on. Da. Radio je on. Znaš, u tom, dok se ne iskristališu stvari, dok druga strana ne shvati da si ti stvarno doneo jednu ozbiljnu odluku i da nema dalje. Druga strana se, bez obzira da li je muž ili žena, se služi raznim taktikama. I kajanje, i obećanja,
i neke male ucene i zastrašivanje. Eto, kako ćeš ti sada? Šta ćeš ti sa decom? Šta će deca da završe na ulici? I tako dalje. A kako dolevate? Odnosno, kako ste odoleli to? Pa, znala sam da ja imam čvrstu ruku i da moja deca neće tek tako biti prepuštena ni slučaju, ni ulici. A drugo, duboko sam verovala da ću ja sa tim svojim bivšim mužem ipak imati jedan odnos ljudski. Znate šta je tu opasno, zašto sam ja prekidao kontakte na neki način, bar za izvesno vreme? Zato što ako je neko doneo odluku kod razvoda, onda ona druga strana uvek misli, a može to da se vrati. Pa onda ako ste vi nešto ljubazno dobri, a možda je ovo prilika, možda se mi ipak upravo tako obnovimo vezu i tako dalje. Tako da tu postoji uvek neki rizici da se to rezolutno mora reći, ne, završena je priča, ta priča je završena. Možda na neko vreme, jel? Deca, pazite sada, deca su tu isto interesantna. Naprimjer, deca tu vi slavite Novu godinu i tako dalje. Jao, nama ovde lepo, mi srećni. Jadan tata sam tamo, kako li je njemu? Muškarci pate mnogo više nego žene. Vi imate, ja bih rekao, kvalitetnije emocije nego mi muškarci. A što znači kvalitetnije? Sad ću da vam to objasnim. Upravo namerno sam to da bi objasnio. Dakle, to je jedna sposobnost da se nosite sa različitim emocijama, uključujući ovu emociju ostavljanja tuge, šutnula me ženska i tako dalje. Ne. Zato što je priroda vam je dala drugi emocionalni program zbog brige o potomstvu. I mnogi mudraci i mudri od mene su govorili, dete usvaja, da neću reći nasleđuje, ali usvaja recept ponašanja majke u odnosu na emocije. I od majke dobije emocije. I kažu ovi agresivci, mladi, vršnjačko nasilje i tako dalje, najčešće, drage dame, čujete ovo dobro, nisu dobile dovoljnu količinu, ti mladići, dovoljnu količinu ljubavi od majke. Otac je tu da bude strog, da disciplina, kažnjavanje, nešto i tako dalje, razne druge su uloge oca u toj dijadi muško-žensko, ali majka je ta zbog brige o potomstvu. Kažu, znate, to je čuvena rečenica, suze su okej. E sad, u kontekstu razvoda, da li je u redu zaista plakati kad vam se plače u nekom periodu? Koliko je to normalno dugo plakati i patiti i sad reći, e sad, plakanje je samo ovako. Kad ste tužni, i kad izađe, kaže, isplaći se, bit će ti lakše. Zato što izlazi neki serotonin, da vas ne zavaram, neki neurotransmiteri i čovjek se zaista bolje osjeća, relaksira, bolje se osjeća. Tako da je suze i plakanje jako lekovito, zdravo, korisno. Plačite kad ste tužni. Patnja je plemenita emocija. Ona umudruje čoveka. Ja pričam o svojim problemima. Mnogo puta u životu, da li su u pitanju neke beznačajne sitnice? Samo zato što sam govorila o svojim problemima, ja sam našla rešenje. Možeš da ispričaš glupost, možeš da čuješ glupost, ali možeš da čuješ i nešto pametno. Pa da primeniš možda na sebe ili prosto da vidiš da tvoj problem i nije tako redak i nije tako strašan. Ljudi treba da razgovaraju. I bude im lakše. To je tehnika ventilacije, a ja opet u knjizi... Ja sam ventilator. Ventilator jeste, to je važno, ali moja majka imala jedan mehanizam koji je isto interesantan. Ne treba biti u kući. I meni se to dopalo, što čak i opisao detaljnije malo. Kaže, ja kad mi je teško, izađem na ulicu, prošetam, gledam u druge ljude i već mi je nekako drugačije. Sad, suprotno od onoga, logično je da bi trebalo da pričamo i da praznimo tu negativnu energiju. Ali oni koji to ne rade, koji gutaju probleme, šta sledi od tog gutanja, pa čak i u periodu razvoda? Psihosomatika. Psihosomatika je, znači, psihički činioci su značajni u nastanku somatskih bolesti. Somatski bolesti, znači, visokrvni pritisak, angina pectoris, čir na želucu, 12-palčnu cevu, kolitis, onamo razne psihodermatoze, kako se to zove. Dakle, mali milion tih psihosomatskih stanja su posljedica stresne, nedovoljno obrađene stresne situacije. Znači, tri su nivoa. Prvi nivo je sam, obraditi sam sa sobom. Drugi nivo je, što je rekla, sa prijateljicama, članovima porodice. Teško se otvoriti članovima porodice, ali ponekad može i to. I treće je, naravno, stručnjak.
Jasno. Razvodni terapeut. Ja predlažem razvodni terapeut. Predlažem da vidimo, odnosno da čujemo kakvu priču ima neko iz publike koja je takođe razvedena. Sa nama je Ljubica. Ljubice, vi ste se razvodili pre mnogo godina, ali šta je vama u vašem razvodu najteže palo? Ste se prepoznali u nekoj od ovih priča o kojoj smo pominjali? Nisam se prepoznala. Aha. Nisam se prepoznala i moja priča sasvim drugačija, zato što sam se ja jako rano udala i što ništa nisam znala. Znate, mislim, o tom ljubavnom životu i sve to. Jednostavno, moj muž... Koliko rano? Pa, 18,5 godina. I onda je on iz jedne, običnog jednog studentskog života postao jako bogat i mi smo jako bogato živeli. I onda je on mislio, ako bogato živimo, da se mi nikada nećemo razvesti, a ja sam videla da to već u početku nije u redu, jer je on jako puno radio i jako je puno pio. Osnovni razlog što smo se razveli je piće. A koliko je brak trajao, Ljubice? 10 godina. Među vremenu rodio se moj sin i ja sam kazala ja ću uzeti to dete, ja ću ga odgajati. Pa kako živim da živim? Ješću hleb i mast. Znate, tom logikom. Da, ali mirna. Ali mirna, jer ja sam dobila gastritis na nervnoj bazi. I tako da sam stvarno jedva izdržala sve to. Moj muž nije meni dao razvod. Kinjio me na najgori način što postoji. Samo zato što sam ja njega ostavila. A mnoge žene su ostavljene, pa ne prolaze tako. I onda detetu ništa nije hteo da pomogne. Ali ja sam se izborila, jako sam bila jako mlada, izborila sam se za sve. I uspela sam da izađem iz svega toga. Posle koliko godina ste se osjećali dobro od razvoda? Pa znate šta, mi smo se 18 godina sudili. 18 godina? 18 godina. Zato kažem, moj je razvod vrlo specifičan i nisam želela to da pričam. Težak da vam kažem 18 godina, da sa nekim ko vas uopšte ne zanima idete na sud, a ne sa otcem tog deteta. Znate šta sam ja radila? Ja sam... kazala, ja ću uspeti u svemu. I uspela sam, ali posle 18 godina. Osveta muškarca je brutalna. Vi ste uslovno rečeno još i dobro prošli, jer takvi muškarci umeju i drugačije da se svete. To sad gledamo sve, jeli? Nasiljem, na način, nasiljem i raznim drugim stvarima. Ali ja sam, dok sam vas slušao vrlo pažljivo, razmišljao o tome da prošli ste naravno kroz jednu fazu, ali je opasnost ostati sam sa detetom. Jeste se posle nekada ponovo venčali ili imali nekog partnera koji vam je bio oslonac? Pa da vam kažem, jeste zavoleli nekoga? Jesam, zavolela sam, naravno. Dešavalo se nekada da, pa dobro, sine, nemoj bolje da ti sediš kući. Znate kakve su imali shvatanja? Bolje da ti sediš kući, da čuvaš dete i tako. Ali ja sam pronalazila načine kako povede mi dete, znate, povede mi dete i izađem na sastanak i šetamo se zajedno. A da vas pitam, moguće smejati se i biti srećan posle svega toga? Zašto da ne? Pa ja i svega. Ja sam u znaku škorpije i ja potom nema isplivam. Bravo, tu smo iste. Tu smo iste. Sjajno. Hvala vam, Ljubice. Znate, da li ćete se smejati ili plakati ili kukumavčiti ili se povući u sebe? To je jednim delom stvar vaše prirode, ali većim delom stvar vaše odluke. Odluke. Život nosi jako loše stvari. Jer sam zamisli ako bi se fokusirali samo na to. Onda nema života, gotovo. I mora sve da se obradi. Vi ste lepo jednog momenta rekli, imali ste gastritis i tako dalje na psihičkoj osnovi, to ako niste dovoljno obradili. Dakle, moraju stvari da se obradi. Ma šta vam se teško desilo, ma šta ono, sve kažete, ko zna zašto je to dobro, sad prolazim kroz tu fazu, kolo sreće se okreće, bit će bolje i tako dalje. Ja, naravno, evo, to isto radim sada, prolazim kroz fazu, ne viđam sina 4 godine i sve, ali sve to mogu da obradim, imam 2 ćerke, imam unuka, mogu ja to sve da obradim. Bojim se, nisam siguran da li će on to da obradi što ne viđa oca, ali nadajmo se da će obraditi. Biće oprosti mi pape jednog dana. Da, biće oprosti mi pape, da. No dobro. Dakle, hoću da kažem, ne možete nekoga upoznati dok s njim ne pojedete kilo soli. A kilo soli to je najmanje godina dana. Ja savjetujem najmanje godina dana. Neko se drugačije ponaša leti, neko drugačije zimi. Zamislite, i to je utvrđeno i dokazano. Znači, mora proći godina dana, upoznate, vi biste vjerojatno upoznali da je on alkoholičan, a onda opet vi žene upadate u neku grešku. Ja sam taj
ta koja ću ga popraviti. On ima divne osobine, a ta je i minus, ja ću to ispraviti. Da se tome ne nadamo. E, đavola, nemojte se nadati, ima nekih osobina, alkoholizam, narkomanija, kocka, đavolski se teško ispravlja. Od zavisnosti se ne može pobeći. Što znači, savjet je živeti neko vreme pa se venčavati. Da, to je prva stvar. Onda si gurni malo brakovi. To, pa seljaci naši znali brak na probu, dovedu ženu da vide kako to izgleda. Kaže, ja kažem, ste živeli zajedno? Pa kaže, jesmo, bili smo na letovanju 10 dana u istoj sobi. Ma nije to isto, nije to živeti zajedno. Barem godinu dana. Pa onda sam čak govorio i to, prošao sam ja i takva lična iskustva, a to je, dobro je ostati u drugom stanju, ma šta god vi tvrdili, brak je institucija za podizanje dece. Najbolja institucija, zajednički život, da dete vidi muškarca i ženu i tako dalje i da se podiže. Znači prvo dete pa brak. Znači, to je moj savjet. Ne prvo dete, nego trudnoća, ono 4-5 meseci i onda ja rado kažem... Da može venčanica da se obuče. Ne, evo, opet jedna rečenica za aplauz. Pred matičara se ne ide praznoga stomaka. A, tako, dobro. To je stara priča, a sad još nešto, ljubav. Ljubav je najvažnija. Ja volim da kažem, najbolja zamena za psihijatra je ljubav. Završit ćemo ovom rečenicom. Odlična rečenica. Hvala vam mnogo još jednom. Vidimo se sigurno drugom priliku. Hvala vam. Nadam se da smo motivisali one koji se razvode. Nema razloga da patite i padate. Život teče dalje. Sve ima rešenje.